Evo kao što sam običao, da napravimo jedan kraći video kako ove ralice se ispituju. Ova ralica je upravo sad došla sa kaljenja i sad ćemo da vidimo kako se ona ponaša, u stvari da li je dobro okaljeno, da li će da pukne, da li neće da pukne. Evo ovde kod mene ispred radionice je džumbus. Vidite, tu ima kamena, ima svakakvog čuda. Samo da vidimo šta ova čudo moje radi tu. Koliko se to može, pošto sve sad sam snimam. Ali evo vidite. Evo je ovu veliku travuljinu. Znači cepa. Evo bela vala. Ide to super, ajde probamo ovde da ima više šuta. Ovde je baš šut, znači gore nego u Dalmaciji. Vidimo što kaže. Dobre, super, nema ništa. Sad ćemo da vidimo koliko je ona tvrda i da li je stvarno dobro okaljena. Evo sad ćete da pogledate, samo da ja namestim u kameru. Jedan trenutak. Mislim da će se ovako dobro vidjeti. To je otprilike to. Ovo je dekapirani lim. Ovo je dekapirani lim debljine 1,2 mm. Sad vidimo ako što kaže da obeležimo, da li ona može da tu nešto uradi. Evo. Pa sad, ako može da iseče lim, ja mislim da će moći da iseče i korov. Najvažnije u celoj priči je upravo ovo. Znači, ne sme da ima nikakvo oštećenje. To je cela priča. Toliko za sada. Sad može, znači, da ide na ugradnju. To je to.